Elem, na TikToku smo, automatski vidimo nekog akrepa ovde što je se snimio. Zašto je akrep? Pa, vjerojatno zato što priča kako sam ja demon i kako je muškarac gori od medveda. Ajmo da vidimo što kaže. Prozivanje onoliko vređane devojke koja je jedan video snimila da bi stala na stranu devojke koju si voleo. Dno dna, Anja, spasila si se. Odvratan je. A pogledaj nju, te, bra. Bukvalno može glumi u Ice Age-u onog Sida, brate. Gde je ovaj? Sid Ice Age. Evo ga. On je lepši. Evo ga. Ja bi dropao Ice Age da ona glumi. Gledaj, ček. Šta kažeš? Jer ja ne bih gledao Ice Age da ona glumi, Sid mi je jači. To je ta priča, brate. To je ta priča. Elem, dalje, da imamo sledeća koja je imala nešto da iskenja. Šta je ovo? Dalje. Znači, imamo još par ovih... Gledajte ovo, baka koji kaže kako je razlog raskida sa Anjom njegova želja da napreduje u svom životu, dok rukom udara u aparate pričajući sa svojim depresivnim drugarima na Discordu koji su tu ne bili im kupio još koji Rolex. Kad je ti Rolex? Ja, pa zato je depresivan. Pa zato je depresivan drugar, nije dobio Rolexa. Stvarno čekam. Što sam ja depresivan? Pa? Ja imam. Ja depresivan? Ti imaš sve. Protiv jer imaš ženu. A da. I dete, pa kako da ne budem Pokvarili smo ga, ljudi, doveli smo ga ovde u ovaj bludi nemoral. Čovjek će se vratiti sa još jednim detetom, ono... Prsten, šta? A pogledaj ovo. Anja se dokazala kao gospođetina nakon što ste je svi prozivali da je sponzoruša. Iskreno, Anja, možeš 100.000 piks, Buraz, pa to kod... To je Maksim bolje, Buraz. Nema takav Maksim, brate. Komani Train 3, Buraz. 100.000 x. 100.000 x, te, bra. Bolje od egocentrične i arogantne osobe. I onda imamo opis. I realno kakva je riba, neće nikad naći bolju sa većom podrškom, šanse nema. Big Baka Prasel. Da vidimo, pošto smo ustanovili samo loše ribe. Pa da. Evo, pa ovo je medved o kom pričaju devojke. Koliko je jebo? Jebote! A nije to ona, sigurno. Ja vam kažem, ova riba je onaj medved od kome pričaju. Pa zato one kažu kao, ja bih sa medvedom u šumu, pa misle na ovu ribu. Buraz! Riba veća od automobila. Inače, grli ribu ovako, ovo je drži da ne pane na haubu, da ne ulubi. Tantalove muke, ono ko da gura kamen, onaj. To je Sizif. Dobrice! Spasić. Hoće da se javiš na live-u? Hoću. Ajde, dođi. On samo u bokserice voli. Da. Čekaj malo zagreš temu, pa upadam. Dođi bre, javi se na live-u, Dobrice. Da li je priča? Evo, ljudi, pozdravite svi, ali nemoj u gaćama danas, te da ti Kara ispada kao juče. A? Nema danas Marije Karisa. Nema danas Karine, a? Pa nema. Moraš Iza Delića. Ne, za šta da... Čekaj, stani iza Delića tamo i flexuj, da vide ljudi koliko si jak, Dobrice. Moraš iza mene. Vidi ga, Dobrice. Idemo, Dobrice. Zakljajte, ne, moja glava zaklonila Dobricu, brate. Brate, je li to u redu? Ne, a dobro, dobar si lik, to je bitno, brate. Treba ga jeba. Dobrica došao po reket. Dobrice nisam. Kaže, ovaj je baš Dobrica. Dobrice, evo pitanje za tebe. Je li ova riba veća od tebe? Je mogu jedan... Je bi ti mogo, znaš, ono nju da dobiješ? Pa, porovali bi se. Jao, brate, ne, gledao. Pa što je ovo? Jer to biserka neka, Pola, brate, pola čelo, pola faca, buraz, ono. Ne, vidi ovo, Big Mac obrok. Gledaj, Big Mac obrok, klasičan, pogledaj, buraz. Ovo, Happy Meal, brate, mi da ovdje igraš. Nije lalo. Svaki video ima 14 rečenica. Ne, Spisateljica. Elem, dalje. Sramite se sa mnom da pričamo o Šta si rekao? Anje Blajbar.
prase. Vi morate da shvatite da momak u videu jasno kaže kako je on razlog njihovog raskida. Evo, slučaj iskenjala se riba nešto mega, brate. Srećno, Dobrice, veliki pozdrav. On se vraća, brate. Ma ja mu Ne kažem. dolazi na chat da vidio ga neko isprozivao da Evo je još jedna riba koja kaže ovako, čekaj, isključit ćemo ovdje zvuk da ne smeta. Puna podrška za nju, bla, zemljakinjo, znam kako ti je. Prije nešto više godinu dana prođe kroz isto slično. Isto ili slično? Pa isto slično, pa nije dobila Mercedesa, pa vjerovatno zato nije... zato je slično. Da. Neki žele momački život, neki više novca, uglavnom dođe na isto. Muškarci su krivi, jel tako? Nebitno šta je, da je momački život, više novca, da je muškarac je... alo, A zašto je kriv? samo zašto je davao. Respekt. Ovdje bismo želeli mi ovaj skup da izrazimo jednu veliku podršku za našeg prijatelja Harisa Đinovića. Tako je, Harise. Harise, Te razumem. Stay strong, stay strong. do juče sam ti se smejao, danas sa tobom tugujem. Svi smo krivi što smo davali, tako je. Kaže, muškarci će se uvek vaditi na raznorazne razloge samo da bi se oprali. Uvek si najgora i od ljudi i od onoga za koga si uvek bila tu. Ničija nije do zore. Brate, riba, Kenja, buraz. Ona ničija nije do zore gorila jer je čovjek raskinuo. Da. Nemoj da ti gori. Shvatite svi, neko pre, neko posle, uglavnom shvate, ali kasno. Stay strong. Šta, a? Ma ništa. Nešto kaže, hvala čekam ovo. Teora, šta sad ti kasno, Pomazir buraz? ti je teško dok to čitaš. Buraz vidi ova nudle na glavi, te bro, Ono ono. tu pudlistu daga nešto. Dobrice, ne dobacuj. A koliko je zapravo tužno što se Anja B zbog njegovih para mora pravdati toliko na društvenim mrežama i ne može u miru preboliti vezu. Zašto je nama ženama stvarno sve u životu teže? A ova trola je 100%. Pa ja mislim da troluje. Kakvi su komentari? Alo, sigurno, a što si ti ubacio, ko je ubacio, Igor je Stigen ili Alec koji je ubacio slušalicu u mikrofon? Mogu ni da potvrdim, ni Možda i ne mora biti. Danas je bio malo... Znači, zašto je nama ženama stvarno sve u životu teže? Prestanite toliko suditi ženama. Stvarno da prestanemo, red je, brate. Brate, ja ne mogu verujem koliko si istrala riba te, Sve bro. im dajte mir u kući. Ne, pakao, brate, jadna, stvarno što mora da se pravda, znači, ono, pošto su ljudi baš su izvređali jako. Gde ste ekipice? Uzmi stolicu, ajde. Ova je neka šizofrena, brate, glej. Braćo. Moja Anja, tek kad dobiješ nož u leđa, shvatiš koliko si nekomu nebesa podigla vrijednost. A on bio na rasprodaji. Dajte, zatvorite u ludaru, molim vas, ovo bre, prosto. On svojim izjavama koje slušamo iz dana u dan samo pokazuje koliko je jadan ponižavanjem drugih devojaka. Zapravo ponižava samo sebe. Sva podrška, da, ove feminiskinje prsle, brate, nešto su danas, nešto su skrenule skroz, brate. Šta, ovo nije problem u muškarcima? Problem je muškarci. Da, ovo nećemo, slušamo. Jesmo ovo gledali juče? Da, smo gledali, ovo je mrmot, da. Elem, Svađa između Pečurke i Delića. da, imamo svađu iz Pečurke i Delića, kocku i, tako da...